Hvala lepo. Prvo pokušam da dobijem odgovor od potpredsednice vlade na pitanje koliko stanova se gradi ove godine, zaključno sa 2020. Pošto ste vi pre neki dan rekli da je to 1500 i nešto, ministar unutrašnjih poslova je rekao da je to 5100, a juče nisam bio sposoban da prisustvujem sednici na kojoj je prisutan ministar odbrane. Tako da ne znam šta je on rekao na tu temu, ali verovatno je tu isto neka magična brojka. Slušam svoje kolege koji govore hvalospeve o radu ove vlade i da je ovo jedno čudo od projekta koje će za 64 miliona evra, koliko ste rekli da je vrednost projekta, da preporodi sve živo. I bezbednost države, i rad svih službi, i državnu upravu, i ugled Srbije, i druge ugrožene kategorije kao što su lekari, kao što je zdravstvo, kao što je obrazovanje, kao što je kultura. Vratit će ponos Srbije sa tih 64 miliona za stanove koji će navodno biti jeftini za pripadnike snaga bezbednosti, će da polete i ovi avioni što stoje već pola godine, ovi MIG-ovi 29. I ja se čudim kako pored toliko fenomenalnih poteza koje je urađen u poslednjih 5-6 godina, mi još uvek imamo najniži privredni rast u celom regionu, imamo najmanje prosečne plate u celom regionu, imamo najveći nivo kriminala u celom regionu, imamo najmanji nivo investicija prema veličine zemlje u celom regionu, a to znači generalno i u celoj Evropi. Evo samo da vas podsjetim na ranije genijalne poteze koji su urađeni i koji su rešili sve probleme, što pojedinačno, što grupno. Recimo, izvoz Fijata u Rusiju. To se radi već nekoliko godina. Koliko je izvezeno Fijata za Rusiju? Nula. Ali to je fenomenalno rešenje. Ikarbus postaje Mercedes. Do sada je proizvedena jedna nalepnica koju je lično predsednik vaše stranke zalepio na Ikarbus. To je ona nalepnica što liči na znak za hipi pokret, ali nije, nego je samo za Mercedes. Znači, koliko je proizvedeno autobusa Mercedes u Ikarbusu? Nula. FAP je pre nekoliko godina imao krunsko rešenje da će dobije Sisu. Odnosno da će finska kompanija Sisu da uloži ogromne pare, razvoj privrede. I šta se desilo sa tim? Koliko je kamiona proizvedeno Sisu u FAP-u? Nula. Pored toga smo imali Južni tok, koji je otvaran... Kolega Živković, ja moram da vas opomenem da mi radimo po sasvim drugom zakonu. Ali vi meni recite kakve to veze ima sa MIG-ovima 29. Reč je o građevinskom objektu. Avion MIG-29 nije. Da li ćete da nastavite po temi dnevnog reda? Izvolite. Kako pa... Aerodromi su građevinski objekti isto, fabrike su građevinski objekti, Južni tok je jedna vrsta građevinskog objekta, to je direktno tadašnji predsednik države, da li je vario on, da li je gledao kako se vari jedna cev koja stoji tamo jadna i nezaštićena negde po Vojvodini, ili je to ona pruga od metar i po koju je Vučić otvarao na Novosadskoj stanici, to je Beograd, to je građevinski objekat isto i velika investicija. Ili je to čipovi Pančevo, gde treba se pravi fabrika, da se prave čipovi u Pančevu, ili je to najveći, jedan od dva najveća građevinski objekti, građevinski objekti koji imaju potpune veze sa stanovima za snage bezbednosti. Koje snage bezbednosti? Moraju da imaju savremenu opremu, recimo čipove iz Pančeva, ili da voze specijalna vozila iz Priboja FAP. Je tako? Gospodine Živković, izričem vam opomen. A zašto? A zašto, samo mi kažete? Koji deo niste shvatili?
Ja sam sve shvatio, a, ja, a ja nisam vi, ne, vi očigledno ne znate o kom je zakonu reč. Ne, ja znam o kom je zakonu reč. Hvala vam na opomeni, to je stvarno jako lepo stvar i bit ću kažnjen i to će da, da ide u humanitarne svrhe i ja šta da radim. To je ono što je pitanje moje borbe u ovom parlamentu, ali još dva velika građevinska objekta koji su stanovi. Jedan je stanovi, a to se zove Beograd na vodi. Je završen pre dve godine. I to je veliki razvoj srpske privrede je učinjen time. Da ne govorim o kanalu Dunav-Vardar-Morava. A o ovim, o ovim stanovima pitao sam potpredsednicu vlade da mi odgovori koliko to stanova treba da se sagradi, da li je u pravu ona sa 1579, ako se dobro sećam, ili je u pravu njen kolega, čini mi se potpredsednik isto vlade, ministar unutrašnjih poslova, koji je rekao da je to 5100. Znači, kad neko od njih dvoje nije u pravu, to znači da neko ne govori istinu. A ako ne govori istinu, ima jedna srpska poslovica koja tu definiše još neke stvari. Obećanje ludom radovanje je jedna stara srpska poslovica koja je dobila svoju afirmaciju intenzivno u poslednjih par godina, recimo 5-6 godina. I ja bih voleo da sve to što sam čuo od svojih kolega poslanika, a da će ovaj zakon da unapredi srpsku privredu, položaj ljudi u bezbednostnom sektoru, voleo bih da se sve to ostvari. Ali bojim se da od toga nema ništa, kao što nema ništa ni od onoga što sam govorio, od onih velikih projekata koje sam već izgovorio i za koju sam dobio opomenu, tako da će verovatno poslovica koju sam izrekao pre nekoliko desetina sekundi biti opravdana i ovim zakonom. Šta treba da se radi? Treba da se radi to da se učini sve da ljudi koji su važni za državu Srbiju, a to su naravno ljudi iz sektora bezbednosti, ali i iz sektora zdravstva, iz sektora obrazovanja, iz sektora kulture, svega onoga što je vrlo teško prepoznatljivo u većem delu ove sale, da i oni moraju da dobiju način kako da dođu do toga da pristojno žive u pristojnoj Srbiji. Prvo treba da se uradi to da imamo jedan pristojan ustav, da imamo pristojne zakone koji će biti poštovani, da imamo pristojne i zdrave poslanike, ministre i predsednika, a to znači da se utvrdi ona zdravstvena sposobnost po zakonima koje ja predlažem i onda će ljudi da rade u normalnoj zemlji za normalne plate od kojih će normalno moći da rešavaju svoje stambeno pitanje, zdravstveno pitanje, kulturne potrebe i sve ono što čini život jednog čoveka normalno. Prema tome, još jednom, ja bih voleo da mi potpredsednica vlade kaže istorijsku istinu da li je se do kraja 2020. godine predviđa 1579 stanova ili 5100 stanova. Hvala vam.